Hit na odluka velikog šefa. Njih šestoro večeras napušta zadrugu. Veliki šef je poslao novo pismo na adresu Bele kuće, te ga je Stefan Karić pročitao zadrugarima. Dragi zadrugari, gosti u večerašnjoj emisiji za Amidži Show su Filip, Sanja, Ana, Miljana, Zola i Bebica. Neophodno je da budu spremni u 9:30. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.